Neka naši gledalci uživaju u vašim pesmama, naravno i u ovoj priči, jer bit će tu još interesantnih detalja. Ja bih sada želao da se vratimo malo u neko vreme kada ste kao amateri nastupali, ali istovremeno prateći estradu, prateći sva dešavanja, pre svega oko Granda, došli na ideju da se oprobate i na tom polju, da vidite da li možete proći kao neki mladi pevači u ovoj ogromnoj konkurenciji zaista velikog broja talenata na estradnoj sceni koja je izuzetno jaka u Srbiji. A evo, kako je došlo do toga, pre svega kad ste u pitanju? Koleginica ima većih iskustva, tu se toga tiče, da. Ajde, Marija, pa ja sam pre jedno 8 godina bila u Pinkovim zvezdama, a onda sam posle par godina u zvezdama Granda, ali nemam nešto preterano veliko iskustvo. Bila sam samo u prvom krugu, ali šta da vam kažem vezano za to, nisam ni preterano oduševljena. Ne znam, sve, verovatno, treba da se poklope razne stvari u tom trenutku, tako da... Verovatno je sve iza kulisa drugačije, ono što se na televiziji vidi je jedna priča, da. Da, tamo, totalno je drugačije iz ovog ugla, tako da, ne znam šta da vam kažem, iskustvo više, u tom smislu jeste dobro i zbog reklame, ali opet, kako sada vreme prolazi, sve više je mladi koji se prijavljuju za dato takmičenje, tako da, ne znam, nekako, više i nisam toliko zainteresovana što se tiče tog takmičenja. Nekako mi je postalo monotono i nije kao što je pre bilo. Suviše šablona, da. Da, tako da sam... Kao neko koji u tom svetu, imao sam prilike i da prisustujem tim takmičenjima i snimanjima, recimo baš ono vreme kad je bila ta prva ekipa i kad se prvi put pojavila Slavica Ćukteraš, bio sam neposredno prisutan. Mnogi od tih ljudi sa kojima ste vi tamo sarađivali, znam, i sve te estrade, sa njima sam radio i sarađivo i dan danas radim i slažem se da je za sve vas mlade to jedno veliko iskustvo, ali i iskušenje izuzetno teško proći dalje, jer i ne postoje pravilo prosječe ono što ste rekla, mnoge kockice treba da se poklope, a osim toga ima tu i nekih drugih stvari koje nisu za ovu priču i tako dalje, i ne bismo da dolazimo u te detalje, jeste. Kako je kod tebe bilo, Vojke? Pa ova takmičenja su sada, kao pričamo, poslednjih godina, 3-4 godine sigurno, postala zahtevnija, zato što su ozbiljni pevači prisutni na sceni, što je i dobro, dobro. Ali ponekad za naš posao nije potrebno biti samo pevač. Znači, imati sve i biti i showman i druželjubiv i sve to, to je jako, jako bitno da bi ostavio jedan pun utisak. To ne može da se vidi na sceni, javnoj sceni kao što su bili Pinkove zvezde, jel da, i zvezde Granda. Dođeš u tom trenutku, otpevaš pesmu i to je to. Ja sam bio 2012. godine u zvezdama Granda. Loš utisak za mene, zato što sigurno sam i tada sam rekao da sam otpevao jako korektno, ali znajući da je koleginica, uz dužno poštovanje koju dan danas znam da je pevala Grad bez ljudi, nije pevala dobro, sa neke moje muzičke strane. Bio sam razočaran zašto me nisu bar saslušali do kraja. Iznao sam to što sam imao da iznesem i onda se više nisam pojavljivo. To je jedna tema koja je mene dirnula i onda sam odustao od tog nekog takmičenja i tražim svoj put baš kroz ovo Vuja band. Postoje ljudi koji su mi savjetovali, čak šta više da kažu da ime se ne traži, danas jeste ta pozornica mnogo bitna, poput Zvezde Granda i Pinkovih zvezde, ali kafana je nešto što tebe sigurno pravi jednim dobrim imenom koje može da traje mnogo duže od Zvezde Granda. Svedoci smo toga da ima generacija koja više ne postoje Zvezde Granda. Upravo to, šta je ono što je vama bilo nuđeno pa vas je privuklo, da je to možda šansa da prođete na estradi, u čemu ste videli neku svoju priliku na kraju krajeva, a u stvari to nije bila neka dobra ponuda i nije vam garantovalo ništa dalje. Pa ima tu svega, tu ima i naše, oni sigurno da su ljudi stručni tu u žiriju, da ja u to ne sumnjam, jeste tako, ali meni tada u tom periodu kada sam ja išao, sobstveno poznavajući sebe da ja, ok, kad nešto nije u redu, da nije u redu, a nešto kad je u redu i korektno može da prođe, onda može da prođe. Recimo, moj slučaj je bio da sam 6 glasova imala od mogućih 7,
a nisu me pustili u baražu uopšte, dok je neko, kao što kolega kaže, imao dva ili nijedan, prošao je direktno u naredni klub. Znači, tako da ne postoje pravila i na kako to funkcioniše, oni tamo znaju da li je to dodatak trenutka ili šta je već u pitanju, ali da, probali smo, ali malo smo se razočarali, verovatno, pa vidit ćemo. Pravimo neku svoju priču. Energija je prisutna u bendu, što me raduje. To, nadam se da će ljudi vidjeti i da će ova korona proći što pre, zato što imam... Ti čak imaš jednu svoju pesmu snimljenu, je to? Da, imam jednu svoju pesmu 2015. godine, ako bol se zove Ljubav. Misli, da, taj spot? Pa, da, potrudit ćemo se i to da odradimo. Mario, si ti nešto snimao? Pa nisam. Za svoju dušu, ova? Nisam stvarno još uvek, ali razmišljam o tome. Počet ću ja sa nekim kaverima, sigurno da ovaj... Zbog reklame sigurno da je to najbolji put do... To je dobra stvar.